No, odvojeni smo mi odavno. Vidi, taman se sve umirilo, a ja vidi kad pun mesec, znaš i meni. Ja imam problem, kad god je pun mesec, ja ne mogu da spavam. Joj, taman se svi umiriše, učutaš i ja rekao, taman, a ne mogu da spavam, vrtim se ko na ražnju. Ja rekao, taman, sad ću da spavim, kad počeš on i Stefan. Nema šanse spavam. Slijep. Ja to pucala. Pa što čuješ? Pljas, pljas. Pa čujem, i taman posle nekog vremena, a ne mogu, vuče mi koncentraciju, moram da spavam, a ne spava mi se, znači mrzim da spavam. Ne, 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 stvari, tipa, bolje da ga lama, priču da zaspim. Nego, ima ništa nego kad, kad je tišina, kad nešto, ovako. Šušlja. I ja. Ovaj, e, i ja, taman pod. I u jednom trenutku se čovjek, ja rekao, oj, taman završili, sad ću da spavam, kad on opet. Ja rekao, jaj, ne mogu više, hoću da spavam. Došli mi ovako ko ne bavim. Kažem, da ću graste, bre, prekini! Jao! Ja ću da umrem više od vas ovde. Ljudi, morate volite Marka Đedovića, on je najjači čak. Šta radite, bre, više? Jer naftu traži. Hvala Bogu što te postavio. Ne, kažem, da ću mi kažem, hoće da vam popušim, sam prestao. Evo, Marko, Marko se ponudio da radi. Pa ne moš čovjek da spava. Eto, baš se družimo sa djevojkom. Kao nisam sigurno se radi o meni. E, je li to ono kad je bilo u dve runde? Ma ne znam koliko je runde. Ja ne znam koliko je runde bilo, ali ja nisam mogao da spava. Ja sam jednom gledao u dve runde. Kad su ponovo počeli, ja kažem, je li realno? Ja sam ujutro ustao. Ja na četove, ljudi ne veruju. Ja sam ustao ujutro. Zvezdica broj. Ja sam ujutro ustao. Zato ću prijatno taj krenet spore da gledam. Ne. Ide se malo tamo. Molim vas ljudi, ako za Boga znate, ta ljubav je preglasna. Znači, ali, maratonac je... Ja rekao, ujutro je garant nose. Maratonac je opravdo nadimak tu noć. Ja nisam do pola sedam spavao. Isto, ja sam bila budna. Ubi Boga! Ubi Boga! E, sad dok je gorila... Nema ništa. Ne. No, ma pucajte tamo. Ali ima svašta nešto. Zakačiš se ovom. Ja bi znao da sam gorila. Sam rekao da ću da otkrijem Jorga, kažem da ću da vam popušim, samo prestanite više. Ne znam šta da im kažem više. Samo jer, znači, nema... Sopička, da pripaziš malo da se... Na drugare. Da krade, ne daj Bože. Pa ja kažem, najveća pretnja mi je matora, tako da ovo absolutno nije slučajno što se njih dvoje... Evo, uplašili se za drugari da ćete pokidati, da... Kako se to već kaže? Neće, pa mislim... Žilava je. Ne, ne znam šta, ja ne znam šta da kažem. Nije, pa nije. Ne, pukli su je jednom kompleks i rekla je nemoj ja da ti pukli. Ne, pa nema šta, ovo, prosto, ajde... Ne znam šta da kažem, stvarno šta da kažem. E, a jedan dan sam se smeo, ona je jako duhovita s njim u krevetu kada je. I leže njih dvoje, nešto se naložili, vidim ja. I duhovi. I ona njemu pokazuje ovako... Kao, a da opravdam honorar. A daro, da, imamo i bolje pore. Da, sećam se. Da, u po bela dana ide moral. Ja šopičku zovem Ghost Rider. Da, imamo nadimak da smo duhovi. Oj, pa ne, ajde da sad ozbiljimo. Pa, šta je tu je, to je to. Nikog nismo ubili. Ljubav pucana, se, ne. Pa iskreno, ako već treba neki klipovi da se puštaju, nek se pušta ljubav, pa makar i strast, bolje to nego neke kontradiktornosti, budalaštine, pitanja za Bravo časopis, šta da radim, zaljubljen sam u ovog, volim onog, zovim, patim. Tako da mi nemamo nekih problema, mi nemamo nekih svađa da kucnem u drvo. Sve je super dok nam je tema seks, eto, to je to. Okej, hvala. Nek smo živi. Ajde, vidimo sljedeći klip. Da smo živi i zdravi, što kaže Edo. 100 kila gorila. Dobro, neke živa gorila.